Fudbaleri Srbije igraju večeras u Kordobi protiv Španije utakmicu četvrtog kola grupne faze A divizije Lige nacija. Aranđelovčani nakon pobjede protiv Švajcaraca imaju više povjerenja u Orlove i nadaju se pobjedi ili da će se bar ponoviti rezultati iz prvog meča u Beogradu kada su večerašnji rivali igrali bez golova 0-0. Ja ti kažem da dobijemo 100%. Mada su Španci dobra ekipa, ali bit će to teško. Mislim da smo i mi dosta dobri. A koliko golova će biti po vama? Pa ja mislim da će bude 2-1 za nas, ali možda je bude i za Španci 2-1. A ko će to da da golove kod nas? Pa da će Mitrović 1 i da će... Pa možda da i ovaj mali Maksimović, ne znam tačno, ali i on igra dobro. A jesu dobili naši malo više samopouzdanje posle ove poslednje utakmice? Da ti kažem, u Leskovcu smo imali sreće, ali borili smo se, igrali smo malo, znaš, i ovo i ono, ali bolje nego što je bilo. Bilo nekih previranja, su se smirile strasti u reprezentaciji? Bilo nešto pre, znam da je bio loš teren, da, rekli su da će da poprave to kad budu igrali protiv Danske i to je to. Nerešeno 0-0, bit će ovaj naš Stojković da ide na tu soluciju, jer mu treba bod. A hoćemo uspjeti da se odbranimo mi? Pa mi se branimo stalno, nikad mi još nismo dobili da veliki napad imamo. Jer i sad i protiv ovih Švajcaraca mi smo mi faktički branili se. Jer mi nismo u neku igru, ali smo ipak imamo neke pojedince koje su nam, kako se kažu, vredniji, trče dobro dugo. Ne smijete se da stalno menjamo ekipu, treba da uigrati u našu ekipu. Da je bude stalna ekipa, to je to. A dobro, možda i ne može, ko zna šta je. Naši Srbi ko Srbi, oni vole da otkažu, ono, da menjaju stav i to kom i svi drugi. Ali ova pobjeda protiv Švajcarske dala malo vetar u leđa? Meni da, ja bih dao 3 gola, ne bih dao samo 2. Da sam ja trčao. Ne, pa kako da ne, dobro nam je ovo, mislim, ipak Španci biće imati respekt večeras. Jer shvatit će da ovaj tim, sa ovim timom smo uradili nešto. A sam mislim da je, na primjer, još ove igrače koje imamo, mnogo bolje bi prošli, suštini. Eto je to. Bilo malo tenzije kod nas u reprezentaciji, neki su tražili izgovore, pa nisu želeli da igraju. Pa rekao ja Srbi. To je kod nas tako, to je tradicija kod nas da mi ovo, ono, znaš, da li to uslovi ili možda ekipe gde igraju, možda oni daju uslove, ne smiješ da igraš, pazi šta zbog povreda, jer njima se ne isplati, jer smo mi, jer ovi što igraju na stranstvu su dobri igrači svi. Evo je Trajković, Mlenković, Pavlović, Zdravo Milano. To je sve dobra ekipa. Sve su dobri ljudi koji dobro igraju. Evo je Raković, ovaj mali naš, još naš, moj zvezdaš, tek će da budete dobro. Ovo je Maksimović, razumete. To je to. I nema problema za našu više. Nadam se. Može, Španci su malo, znaš, tvrde ovako, ali i mi smo, i mi, kada nam puknu ovde, mi smo opasni. Jel pratite fudbal naš, gledat ćete večeras? Pa da ne, samo sam Arene program i uveo zbog fudbala, drugo me ništa ne interesuje, ni serije, ni vesti, ni ništa, samo fudbal. Šta očekujete od večerašnje utakmice? Pa, da bude kao u Beogradu, bar. Šta ćemo, to je sasvim dovoljno bi bilo i bilo bi lep uspeh i za ceo tim i za reprezentaciju i dobili bi na neki način i samopouzdanja i za buduće utakmice. Jel nam dao ovaj pobjeda protiv Švajcarske vetar u leđa i malo samopouzdanja? Pa kako, ja mislim da im je to sad jedan dodatni impuls da se sad žrtvuju večeras još više i bolje i da ovaj tako pruže jedan maksimum. Mladi su lepo igraju, malo i sreća. Kako bi trebalo da se postavi igra? Pa šta, to sve zavisi. Da se skoncentrišemo na napad ili na odbranu? Pa, sve zavisi od protivnika. Kako će se protivnici orijentisati. I da bome, to ti je tako. Fudbal je fudbal, lopta okrugla i nekad i kad se ne nadaš bude dobro, kad se nadaš ono omakne i tako. Fudbal tema, hoćete li pratiti večeras? Ja sam stranac, sam reznam. Baš živela Srbija, samo to da reknem. Pričamo o fudbalu, jel pratite fudbal? Pa pratim. A hoćete gledati večeras utakmicu? Obavezno. Ako ne gledam Srbiju, koga ću gledati? Kakav rezultat očekujete? Pa ja mislim da ćemo izgubiti, jer nemamo mi tim da se suprotstavi Španiji. Drugo, i naš selektor je, sačuvaj Bože. Šta mu zamerate najviše? Ma šta mu zameram? Ubacuje ono dete od 17 godina da bi on bio taj koji je njega plasirao, a
vamo ne možemo da sačuvamo rezultat. A koja bi taktika večeras trebalo da bude? Da se branimo ili da napadamo? Taj bolje po nas. Ma ne možemo mi napadati. Mi samo možemo da se branimo i ništa više.